Hvala, predsedavajući. Pa vidite, vrlo je zanimljivo i karakteristično kako je Srpska napredna stranka postala naglo zaboravna i uvek kada neki kadar bivšeg režima želi da pređe u Srpsku naprednu stranku, oni zaborave da je to kadar bivšeg režima i vrlo rado ga primaju u Srpsku naprednu stranku i stavljaju na najviše funkcije. I onda su kadrovi bivšeg režima fenomenalni kad pređu u Srpsku naprednu stranku. Ali kada ne žele da pređu u Srpsku naprednu stranku i da se prodaju Aleksandru Vučiću, onda ostaju loši kadrovi bivšeg režima. E, to se zove licemerje. To se zove foliranje. Jer ako je to loš bivši režim, onda su svi kadrovi tog bivšeg režima loši. Pa i oni koji su danas u Srpskoj naprednoj stranci kao Goran Vesić i Siniša Mali. Što ste vodeće kadrove bivšeg lošeg režima stavili za ministre u vladi Republike Srbije? Samo to objasnite narodu. Ili prestanite da pričate o bivšem režimu. Ko vas je sprečavao da 7 godina donesete zakon o ispitivanju porekla imovine i pošaljete sve žute lopove u zatvor? Ko vas danas sprečava? Možda zato što su svi prešli u napredne lopove u Srpsku naprednu stranku i sada ne možete da donosite zakon protiv svojih članova i ministara. Dakle, to je suštinsko pitanje koje ja vama ovde postavljam. Znači, ovde se neprestano zamenjuju teze. Vi biste da sve optužite Srpski pokret Dveri, koji nikada nije bio na vlasti, nikada nije učestvovao ni u kakvoj vlasti, nije bio član nikakvog DOS-a. Vaši vodeći funkcioneri su bili članovi DOS-a. Pa vidite sa njima ko je i kako upropastio Srbiju u prethodnom periodu. Sigurno nisu Dveri. I to je vaš problem sa Dverima, što ne možete Dverima da nađete nikakvu brljotinu i manu. Zato što Dveri nisu bile na vlasti. I to vas boli. A u vašem okruženju, vrha vaše vlasti, niz kriminalnih aktivnosti, korupcije i svega drugoga što potiče iz vremena bivšeg režima. Hvala, znači, vi ste bivši Obradoviću. Režim, vi ste DOS.